Ja sam Mika Zdravković, mama Ivane i predsjednica udruženja Duga iz Negotina koja se bavi osobama sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. Vrlo smo ponosni što smo deo ovog festivala već 5. put za redom, ali još više srećni zato što je ove godine festival sasvim drugačije koncipiran i ovo petodnevno druženje svima nama mnogo znači, a posebno našoj deci. Na ovom mestu vidimo inkluziju u pravom smislu reči, naživo, i mislim da će svako od nas odavde otići mnogo bogatiji, mnogo srećniji i bar za neku novinu naučen da primenjuje još jednu neku plemenitost ili neku širinu i veličinu. Hvala Seleni koja je imala ideju da na ovakav način organizuje festival, tako da od Selene očekujemo do godine još nešto naprednije i uspešnije i da traje bar 10 dana.